Druga stvar s kojom sam oduševljena jeste ovaj lak koji sam uzela koji matira. Znači ovo je, evo znači sad ću odmah da vam ovaj, sad ću odmah da namažem, čisto da vidite. Ja sam se oduševila, znači totalno ti bude mat nokat, ali totalno, i to kud sekundi i bukvalno se jako se brzo suši. S ovim može interesantno se pravi kao neki fren što sam videla na YouTube-u, da se napravi onako kao jedan deo nokta bude kao sjajan, ostaviš sjajan, a drugi deo staviš ove, znači koji ti matira i bude onako super kombinacija, jako interesantno. Znači, ne znam ni kako se zove, top coat, Nailver Pro, nemam pojma. Znači, ima ovako kao neku buje, kao neke duge se presijavaju, ali uglavnom to je baš za to. I evo, bukvalno u roku od par sekundi, evo, pogledajte mi ovu razliku. Znači, ovo mi je moja normalna ruka, ovo mi je nenormalna ruka, a ovo mi je, znači, evo. Ajde, fokusiraj, bog te. Evo. Evo, pogledajte kako izgleda. Kao ona kola. Zato one racerske, one fore, kao kad bude mat. Evo ga, super. Jako interesantno, znači kome se sviđa, preporučujem, stvarno funkcioniše ovaj avonovi, super. Dalje, šta još? E da, u posljednje vrijeme sam koristila ovaj persiv, Dew se zove. Jako mi se sviđa. Stalno sam koristila onaj fam, kako se zove, ovo zaborim. Fam. I sad posljednjih nedelju dana non stop koristim ovaj. Onako ima skroz neki cvetno prolećni ili sad je zato i sviđa. Dalje, šta još? Znači, još jedna stvar koju sam jako zadovoljna od Avona, to je ova mini paleta koju sam kupila, mislim, pretprošli katalog, ako se dobro sećam. Nisam sigurna. Super su senke. Mnogo bolje, recimo, od ovih koje sam kupila, znači, još pre 100.000 godina. Znači, ove njihove kvad, kako se zovu te, što ima 4 ovih unutra, kad otvoriš. Ove njihove klasične. True Color, da, True Color paleta, mnogo bolje od njih, mnogo bolje. I evo ako izgleda još jednom da vam pokažem. Ova zlatna je fantastična. Ova je sedefast, ali onako nije previše, onako in your face, znači skroz može da se koristi kao highlighter, ali onako može i preko cijelog kapka, nije onako ono boa, da sad ćeš eksplodirati koliko je sedefasto. Ova brown je fantastična, znači fantastična. Jako dobra nijansa. Ova srebrna isto jako mi se sviđa. E da, ova, znači ovo je kao neka šljiva, nemam pojma. Nju sam dosta koristila, ona mi je odlična. Tako da sam jako zadovoljna sa ovom mini paletom Avonom. I to, znači, preporučujem, stvarno slobodno možete da kupite i isplati se. Ja mislim da sam ja ovo platila negde oko, koliko je bilo, 500 dinara, tako nešto je bilo, znači baš je bilo jeftino. A dobiješ baš dosta senki i sad sam se sva musala. Čekaj! Gledam sam ovde, inače sto mi je u haosu, 1000 stvari ovde. E da, dobila sam i ovaj slatki mali avonov, kao neki rokovnik. Ovo mi je sad stiglo i baš je slatko. Mada ja nisam tako neki melankolik, što tiče tih nekih malih stvari, ali sviđa mi se. E sad, znači ovo je najbitnija stvar koju želim svima vama, znači devojkama da kažem, a to je za ove senke, kako se zove ove senke? Eye Dimensions, Saltri Smoke. Eye Dimensions, valjda to je to. Ja sam kupila ovu, znači senku, prvi put, u stvari to je bilo kao, nije još ni izašlo, nego pre što će izaći u katalogu, mogu si kao da naručiš jedan ovaj proizvod. I ja sam naručila ovu i probala sam i oduševila sam se, znači oduševila sam se. Ovo je nešto fantastično. Ove senke, znači, ne znam. I sad kad je bilo u katalogu, naručila sam sve nijanse koje su bile. Znači, sve. Evo, sve. Ovo, znači bukvalno sve. Mogu da vam kažem da ja u životu bolje nijanse nisam videla. Znači ovo je nešto što apsolutno ne možeš da očekuješ od Avona, pošto mislim oni nisu ne znam kakav sad kvalitet, ja ne znam šta, ali ovo je fantastično. Znači uradit ću specijalno posebno jedan video gdje ću da svočujem ove senke i da uradim neki make-up look sa njima ili neke kombinacije, znači fantastične su, fantastične. Svaka je toliko postojna, toliko je pigmenta ima u sebi, znači ludilo, jako sam oduševljena. Ne može da se poredi ni sa jednim drugim. Znači koliko sam vam rekla da je ova paleta super, ove su ono kao bolje još 10 puta. A koštaju negdje valjda oko 400 dinara košta ove... Medana me opet zazna. Ona mene prati kad ja snimam. Čim ja snimam? Evo što šuška da pomera. Fuj to, Medana, fuj to. Tako da sledi uskoro, znači, specijalno video sa ovim senkama s kojima sam oduševljena. Znači, stvarno oduševljena. I svakome, znači, savjetujem da ako možete priuštite sebi, izaberite, znači ne morate kao ja ovako manijakalno da se ponašate, kupite sve, znači koja nijansa, znači ja sam počela od ove i stvarno evo, vidite već da sam ja ono dentovala skroz, stvarno je ekstra, totalni thumbs up. E, to mislim da je, ne, nije sve, čekaj, ne možeš kad je haos. E da, išli smo u Win-Win, kupila sam kabel, pošto imala neki kabel za monitor, mislim već sam ga povezala, stila sam kutiju da vam pokažem, neki kabel, ne znam ja, ne razumijem se ja kako to šta, uglavnom, skroz, znači kad stavim onako monitor, mi skroz onako se iskrive boje, totalno bio i sad ti njega pomešam kao ima neku antijenicu iza. Nešto za razmagnetisavanje, nema pojma ni ja šta. Uglavnom non stop mi je bila onako dupla slika, skroz se sve... Kad gledaš jedan folder, ako vidiš još 4 iza, znači to mi se stalno dešava. Sad sam kupila ovaj kabel i radim i savršeno, to sam presrećna. Dalje, još jedna stvar koju sam poručila sa Win-Wina. I išli smo, znači, po to kad smo išli. Juče je to bilo, nemam pojma. Znači, styler. Pazi sad ovo. Ne znam, znači, kao i ove farbe, znači, kao i ovo što sam vam pokazala na početku. Ne znam koliko dugo sam ja ovo priželjkivala i ono, pošto ja stvarno, meni... Ja kad vidim na ulici devojku koja ima, znači, frčkavu, onako, kovrđavu kosu, ja, znači, ja balavim, ja obožavam, najviše na svijetu obožavam kad neko ima ovako, znači, eksplodirajuću kosu, koja je, ne mora to da budu neke, ne znam, kao sad spiral curls, neke uredne, ne znam, beach waves ili ne znam nija šta, ne, znači, to može biti najizgužvanija kosa, najčupavije lokne, znači, a meni je to samo da je, znači, da su lokne, znači, vrh obožavam. I ovo je nešto što sam žela, znači, dugo, i konačno sam naručila i uopšte nije, znači, skontajte cenu, znači, uopšte nije skupo. I stiglo mi je, znači, zagrejana 180 stepeni i kako se zove, Roventa, Elite Model Look, nemam pojma koji je, to su kao neke šifre, ne znam ja. Uglavnom, mogu da stavim dole ispod videa, stavit ću link gdje možete to da naručite na tom njihovom sajtu, znači superiška je, fina, sve to se zove kod nas Figaro, ja mislim ovo čudo, jer presa je ono što je onako, ono kao onaj klepetalo malo, ali ovo je baš Figaro, ima ovaj očin, znači da se... ne upečeš, ovdje možeš da držiš, ima ovo zubalo i znači treba mu minut jedan da se zagreje, znači ovdje klikneš na ovo i frčkaš, tako da zapamtite sad kad ste me zadnji put vidjeli sa ravnom kosom, više nikad, nunca mas. E, tu sam dobila neko, bože me prosti, putstvo, znači na svim mogućim jezicima i ne znam ja šta. Ovo su neke slike, ono Elite Model Look, nemam pojma, putstvo i tako to. Tako da sam presrećna u vezi toga, jedva čekam to da se igram malo sa time. I Mislim da je to konačno sve. E da, htjela sam da vam pokažem još osim uzlaž imam video, nisam stigla još da editam, znači prošle nedelje, mi smo kao ok, ne znam, prka je bila pretprošle nedelje, ove nedelje ćemo da iskuliramo, naš mir, knjiga, naš uz lampu, miran vikend, možda eventualno tu i tamo neka šetnica, bože moj, ovo ono, znači nigde ne idemo, ono zaklili se sve. Tek zove mene sestra, ajde idemo na roštilj, frka, idu svi, dolazi ovaj, onaj, rođaci, svi živi, cijela familija, ajde morate da uđete, ajde, ajde. Znači, tako da je bio još jedan vikend uzbudljiv. Gledamo ću kažem, znači imala sam nedelju jako uzbudljivu i mnogi to su se javili kad će odgovori, kad će ovaj video, kad će onaj video, znači sve ću držim čim stignem, ne mogu, jednostavno žurim, jurim, koliko god mogu, verujte mi, znači. Najviše volim da sedem s vama da pričam, ali nije uvek trenutak za to, jel? E, ovo je onaj, u stvari ni ne znate pošto nisam postala taj video. Znači išla sam za leći u Trnovu da kupim sebi neku jaknu, ali ne ovu sad kao neku zimsku heavy, nego neku tanku jaknicu. I nisam našla ništa, bilo je nešto, znači, bukvalno, znači, onaj gornji deo, ne gornji deo, nego... Bilo je M i L. I sad M ne mogu da zakopčam gore u grudima, a L mi je veliko, ono rukavi mi do ovde dođu. Znači, bukvalno nisam ništa i na kraju nisam mogla nađem model za sebe. A baš je bila super neka, onako sa tigrastim onim motivom, joj, jako mi se videla. I onda sam se na kraju odlučila za ovaj prst, koji je super, ne znam koliko na kameri se vidi, ovo je mnogo, sve je plavo, napolju je jako mrak. Ovo je onako vesela, intenzivna, ljubičasta boja i totalno je funny zato što ima ovaj kao cipzar koji skroz ide, skroz, znači kao i kapuljača, totalno je slatko. I onda sam na kraju uzela ovaj prst u kojem je bio dobar broj, hvala Bogu, ono. I tako. Uglavnom, znači, radim, editujem videe, bit će odgovori na vaše pitanja, dobila sam ja ne znam koliko mailova, znači plašim se više da otvorim onaj inbox, majke mi. Treba zaposlim neku sekretaricu da odgovara zajedno sa mnom. I to je to što sam, mislim da ništa ovde nisam zaboravila da vam kažem, mislim da je to sve to. Ljubim vas puno, znači obožavam vas, hvala vam svima na fejsu, znači prešla sam 10.000 lajkova stranice, moj san se ostvario, znači uspela sam u životu. Hvala vam svima, znači prešla sam i preko 1.000.000 view, znači na YouTube-u, ja ono kao I can't believe it, ludilo, presrećna sam, hvala vam svima od srca, znači stvarno. I to je to, vidimo se uskoro. Ciao!